da, znači da se okrenem na temu bake prasete i bacanje molotovlje koktela na njegov lokal, šta da kažem nego užas, šta da kažem nego ono jad i beda, znači ono, čovek je, ne znam da li je to on otvorio ili njegovo ili nije, ili on ima procenat, ja to ništa ne znam, nešto su čitali, nešto su pisali ljudi po komentarima da to ne drži, nego nemam pojma, ali ajde da kažemo da baka prase je otvorio 5 lokala, znači YouTuber, a YouTuber, brate, pre 5 godina da si YouTuber je ono niko i ništa, razumeš? E sad, kada smo došli na neki level da možemo lepo da zaradimo, da možemo da se, razumeš, da možemo da kupimo i skupa kola i da kupimo ovo, da kupimo ono, i brate, neko dođe i bacimo molotovlje koktel. Znači, to je užas, brate, stvarno, ne znam, puna podrška za baku praseta, svi stavite srce za baku. Evo, ja da stavim sebe u situaciju, da otvorim, na primjer, pizzeriju, i da mi neko baci molotovlje koktel. Ja bih mu rekao svaka čast. Bravo, matori, bravo. Baci još jedan. Ne znam, svaka čast kako je psihički stabilan baka prase. Šta mu se sve desilo u životu.